U ovom izveštenom periodu iz call centra javno-komunalno preduzeću Vodovod i kanalizacija prosleđeno dva zahteva građana. Nije bilo problema prilikom vodosnabdevanja, redovne analize su pokazale da je voda dobro kvaliteta. Zabeleženo je povećanje potrošnje vode za 6%. Radnici vodovoda su sanirali 4 havarije na vodovodnoj mreži, kao i 4 havarije na crpnim stanicama. I dalje je aktualan problem sa naplatom duga koji iznosi 48 miliona dinara. Sa vodovodne mreže su zbog neizmirivanja obaveza prema javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, isključena dva potrošača. Kada je reč o direkciji za izgradnju opštine Inđija iz call centra, je tom javnom preduzeću prosleđeno 44 zahteva građana. Parking služba direkcije je prihodovala sa 407.605 dinara. Kako se prilikom dvonedeljnog izveštaja između ostalog moglo čuti, u toku su radovi na krpljenju udarnih rupa na području opštine, kao i na obeležavanju horizontalne saobraćajne signalizacije. Pored vodovoda i direkcije, na dnevnom redu bili su i dvonedeljni izveštaji Doma zdravlja, kao i predškolske ustanove Boško Buha. Prilikom financijskog izveštaja vrtića se moglo čuti da oko 40 roditelja ima dugovanja prema toj predškolskoj ustanovi u visini od 8.000 dinara. Prema rečima direktorke Jadranke Uzelac, deca čiji roditelji duguju će biti ispisana. Tako da ćemo sada u ovoj poslednjoj nedelji juna izvršiti ponovo reviziju i ispisati decu, odnosno znači, koji imaju dugovanja, i na taj način omogućiti upis još dece sa liste čekanja. Jadranka Uzelac kaže da postoji mogućnost da još jedan broj dece bude ispisan. Imamo i preko 135 imamo roditelja sa dugovanjima od 4.000 do 8.000. Znači i oni mogu da pređu ako ne izmire te obaveze, znači i tu će biti također revidirani. Nakon što je saslušao izveštaj, predsjednik opštine Petar Filipović donao obavezujuće zaključke za javno preduzeće, ustanove i opštinsku upravu. Tako su inspektori odeljenja za inspekcijske poslove u obavezi da u subotu kontrolišu rad ugostiteljskih objekata. Kako je tom prilikom rekao Filipović, akcenat se stavlja na drugi deo ulice Vojvode Stepe, a inspektori će imati asistenciju policije.